Zdravo. Žikice, šta se čeka? Šta se čeka? Ajde, molim te samo, pa će Radmila da dođe, šta? Pa će da da izjave. Hm? Radmila će da dođe pa da da izjave. Pa kaže mi šta se čeka, čeče. Pa, organizuje grad jedan projekat za pitanje stanovanja romske zajednice i sada će početi infosesija. Pa, dobro. Sati, pa